Kad sam bila mala, često sam provodila vreme sa dekom u vinogradu. Samo još jednom da prevrtim u glavi šta sam želeo da kažem. Ne znam, možda neće da se javi. Halo? Dobar dan. Ovdje je Milica iz vaše banke. Kako ste danas? Odakle zovete? Nisam baš. Da li ste upućeni u to da naša banka ima mogućnost podizanja penzije dan ranije putem naših bankomata? Nema potrebe. Ali je greška. Ali imate možda nekog od unuka koga ste učili da sređuje sobu i bude pedantan? Jedino ko dajete nešto besplatno, ali inače ovako ništa. Imam i jednog mangupa koji trebalo bi da se ženi. Da, ja sam. Baba, ja sam. Taj mangup sam ja, čoveče. Idi bre, mali u... Zovem te samo da ti kažem hvala ti za sve što si uradio za mene. I na ovaj način da ti se oduži. Aj, dođi na sladoled i na tortu ako si gde blizu. Pa hajde, mogao bih uskoro. Ajde pa će da se vidimo uskoro. Važi. Ajde, čao. Ćao. Jesam rekao da će reći. Joj, mislila sam da će da mi kaže svašta, jer on mene zove šeitan, muko moja. Ali dobro, sve sam se oznojila.